Prijatelju moj, dobar dan. O, gde si pa ti? Jesi dobar? Dobro je. Srećan rad. Hvala ti bio. Radite? Radimo i to nesmetanom brzinom. Ovo je veoma važno da se sredi da bi mogao posle put da, da vam uradimo. I uživamo u posao. Znači da, da se završi da možda je prođe škola pa on uvek tešno ne može da imaju. A posle će opština da, da. Da, da uradimo. Idemo na tome da urgiramo da, da se uradi put da bude... Saradnju imate s njima. Super. Šta još treba da vam urade? Rekao se ambulantu to da sredimo. Da sredimo ambulantu, da leti se barem, leti barem da se vrate mladi, pošto nema... A kamo ih mladi sad da pomognu? Pa imam, na tamo imamo još dve grupe.